Vi pratite Show se nastavlja u narednih 45 minuta. Verujem da će vam biti i tekako zabavno. Žena sa kojom ću večeras razgovarati, gde god da se pojavi, nosi osmeh i pozitivnu energiju. Sa Cecom Ražnatović se poznaje od početka 90-ih, a bila je i na svadbi kada se venčavala za Željka Ražnatovića Arkana. Zlatan Ibrahimović je obožava. Sada nije teško da pogodite o kome reč. Ona je Nada Topčagić. Dobro večer i dobrodošli. Hvala, dobro vas našla. Izvolite, smestite se. Hvala. Kako ste posljednjih dana? Došli ste sa Tare pre nekoliko dana u Beograd. I opet idem na Taru. Dosta provodim vremena Beograd, Tara, Banovci i tako. Gde mi najlepše? Na Tari, Beograd, u Banovcima? Pa meni je svugde lepo, ja stvarno. Kad odem na Taru, tamo uživam. Kad dođem u Beograd, meni je svugde dobro. Meni ne može biti dosadno, ljudi, nikad. Kako je moguće? Nikad mi nije dosadno, zato što uvijek imam nešto, uvijek... Kako da vam objasnim? Ja stalno, uvijek sam u nekom pokretu, u nekim obavezama, tako da meni nikad nije dosadno. Nikad. Nikad. Da li pratite Ceca Show? Pratim. I ko mi je najzanimljiviji, da kažemo, od svih članova porodice? Svi su mi zanimljivi. Da li bi ste nekad pristali se snimati 24 sata? Da li bi ja pristala? Da. Pa sa mnom ja mislim da bi to bilo... Da bi to bio urnebes ovozemaljski, stvarno. Šta bi mogla se snimiti? Meni mnogi kažu, crna Nado, samo da te dan, dva da snimaju sa mnom. Ljudi koji mene poznaju, koji su sa mnom, koji se druže, stvarno, stvarno sam vrlo interesanta osoba. Sa mnom nikad nije dosadno, ja bi sebe tako predstavila. Strašno. To bi bilo, a ja bi volila da me neko snima, da ja ne znam, a ovako kad znaš da te neko snima, da to nije to. Ja bih volila da me neko snima 24 sata, onda bi to bilo stvarno. Ja neka sama sam sebi strašno smešna i uopšte šta ja ljudi radim. Iskreno vam kažem. Šta radite, na primjer? Sve živo. Evo da ti kažem, da sjedim na ti, nemoj me presirati, rekla sam. Evo danas, znači. Znači, jutro su došli ljudi, prvo su me zvali iz ulice, Nado, da ću da pokupim ta drva i te neke grede koja se rušila kuća broj 7. Znači, Kosančić je Venac broj 7. I ja sada ne bih to, a pre toga sam bila, pošto mi je došao kumče iz Los Angelesa, iz Amerike, gde se krstilo, pa smo krstili Luku Maloga, pa je to bilo slavlje. Došla sam kući i zvali su me ljudi u 12 sati noću, da li hoću da pokupim te grede i ta drva, sva, znači kuća u Kosančićevom Vencu, čuvena kuća, broj 7, ruši se do temelja. Da su maratonci snimali, da to ta kuća ne? Ne, maratonci su ovde, tu sam naslonjena na maratonce, a kuća je broj 7, čuvena kuća, istorijska znamenitost. I tako da se me, kad sam videla koja su to drva, koje su to grede, ja sam samo organizovala ljude da dođe iz Vladimirovaca, Ivi sam moj ložač, čuveni. Znači, čuveni. Ja sam ga mogla da dođe danas sa mnom. Bio je Uroš, ja bih pozdravila Uroša sa Studija B. Pozdravite mu Uroša, ovdje velikom, zdravo Uroše. Uroš je me namolio da dođem, inače ja sam rešila da nigde više ne ide. A zbog čega ne idete nigde? Došla sam zbog Cece specijalno, da ispričam neki život sa Cecom. Pa ne mogu više, stvarno ne mogu se, to mi oduzima mnogo vremena. Ja sam tolika danas trebala biti u Banovcima, tamo čekaju ljudi, a ova drva koje prenosimo večeras i ceo dan i sad me čekaju, bio Uroš celo vreme sa mnom. Da ne bi propala ta drva, ja ložim, znači Kosančićev Venac, ložim. Dobro, ali nosite sama ta drva, bit će sami da idete da uzmete ta drva. Pa samo da vam kažem, Olivera bi ja pozdravila iz Blis... radi za Blitz. Fotograf. No, fotograf, vidiš kako znam. Pa znam, radi se s Oliverom, da. Eto, Oliver, znači, Oliver je u prizemlju, ja sam na drugom spratu, delimo isti podrum, on loži, ja ložim, i tako da ne bi neka drva propala, da ne bi pobacali. Ja sam to danas organizovala, ja se cijelo dan borim sa tim drvima, da vučemo u podrum, i to je to. Mislim, zašto bi bacila ta drva? Mnogo drva ima, a vidite kakve su krize i uopšte život je težak i to vam priča. Kako ste se upoznali vi i Ceca kad ste već pomenuli Cecu? Idemo, pa ovako, to je bilo neki, davno je to bilo. Vraćamo se 88. 89. godina. Bio jedan vašar, možda je ranije. Sad vašar u Smederevskoj Palanci, tada su vašari bili kao što su sada splavovi.
i razneti tamo, te beton hala i sve to. Tada su vašari bili broj jedan u Jugoslaviji. Tada nije mogao svako da peva. Mogao, mislim, nije mogao svako da peva na vašarima i tako, znači, po 10 vašara u Smederevskoj Palanci. Pod jednom je Snežana Đurišić, Šaban Šaulić, Zorica, pod drugim. Znači, cijela estrada je bila na tim vašarima. Znači, ne može niko reći da neko nije pevao na vašarima. Ja se time dičim. To je bilo vreme, nepovratno vreme za mene. Izlazi Ceca, najavljam ja Cecu, Ceca izlazi. Tada je bila učenica čoveče, tada je prepevala to večer sa mnom i krenula. Ona je rekao, šta radiš? Da, kad je ustala, kad je uzela mikrofon, ti nisi mogao uzeti od deteta više mikrofon. Ja sam tada samo videla, rekao, Bože, ovo dete takvu harizmu ima i rekao, ovo je zvezda rođena. A posle ću reći već, kad je cijela estrada bila, znači bio je koncert u Andrijevici u Crnoj Gori, organizuje PGP, Lidija Habić u to vreme bila muzički urednik PGP-a i sad i Ceca ide sa nama. Snimila je pesmu Cvetak za novetak, ali pre Cvetka za novetka mi se mnogo družimo, Ceca i ja. Kako izgledaju ta druženja? Koliko su rada? Kako izgledaju ta druženja? Ta druženja su bila tako što je nju otac Sloba dovodio. Stvarno, pevali smo na tim vašarima. Opet kažem, vašari, danas kad kažeš vašar, ljudi se ju kao kakav vašar. Tek ćemo mi čekati vašare. Tek ćemo se pitati da li ćemo imati što da jedemo. Mislim, kakva vremena dolaze, deco. Samo to vam kažem. Nadica je uvek imala u glavi. Doće teška vremena i tek dolaze teška vremena. Ne daj Bože da ćemo tražiti i komad hleba da jedemo. Zapamtite što sam vam ja rekla. Od uvek sam bila kao u mladosti, nikad nisam imala opuštanja, neki, aha. Ja sam stalno bila kao zapregnuta struna da će doći neka teška vremena. I stvarno su ta teška vremena došla. I šta sad da kažem? Ja sad... Pa je li štedite pare? Da li štedim pare? Sad nema šta da se uštedi. Dok je bilo štednje, ja nikad nisam štedela. Nikad nisam ja da sam, da je moja porodica osjetila... Krizu? Krizu, ne. Znači, živeli smo uvek neskromno. Nisam se nikad razbacivala. A zato sada živim da ne moram da pitam sa, jao, šta ću sad? I mnogi ljudi koji znaju mene, ne moram da... Ja sam uvek razmišljala na vreme. Na vreme, ljudi. Vraćamo se na Cesu, dolazimo na veliki koncert Andrijevica. To je bilo za, mislim da je bilo za jednu crkvu. Za crkvu ili za školu, nemojte me znaći. Davno je to bilo. Dobro, pre 30 i nešto godina. Škola je bila više kakva 30 godina. Davno je bilo. Mnogo ima godina. I samo Ceca kad je snimila Cvetak za novetak, morate tamo da vidite. Krećemo svi, dolazimo tamo, dočekaju nas svi, znači humanitarni koncert. Sva klijentela, znači, iz PGP-a, sa direktorom, sa Lidijom Habić, muzički urednik. To je bila kao jedna porodica, oni su o nama mnogo brinuli. Mnogo je bilo tada lakše, ja nisam razmišljala. Samo da kažem, koncert počinje... Ceca izlazi prva, kao Ceca, Ceca, ona je dete, a mi ovamo zvezde koje smo već onako zvezde. Formirane zvezde. Da, izlazi Ceca, Cvetak za novetak, niko nije mogao da izađe. Rekao, ljudi, ovo je strašno. Voditelj je bio Sveta Vuković. Niko, ne može Ceca dete na sceni. Rekao, i tad sam videla da je to stvarno zvezda, zvezdetina rođena. Znači, Ceca mnoge sa mnom mnogo vremena provela. Pa mislim da, kad kažu ovako, iz ranijih radova nekoga, kad vide, evo, kako neko izgleda kao iz nekog vremena, iz mladosti. Ne mogu sad da se izrazim kako... Početak karijere. Početak karijere. Pa kaže, raniji radovi. Raniji radovi, aha, dobro. Tvoje kolega, mislim novinar, tako nekad kaže, raniji radovi. Ja Cecu znam, eto, kao dete, kao devojčicu i onda sam je uvijek pitala, mnogo sam ovako, dosta smo proveli vremena, rekao, Cecu, šta ćeš sad, sine, ti 3-4 sata vašar je, kiše padaju, blato do kolena, Sopot, Palanka, Smederevska, Smederevo, vašari, a ona kaže, a otac njen se odmara u autu. Ja nikad to ne mogu da zaboravim. Znači, nije preko noći postala zvezda.
Tada se mnogo ulagalo, nisam mogao kao sad. Ti si sad ideš u neki reality, ti si zvezda rođena, mislim, strašno. Znači, cecini početci su bili jako teški. Ja sam već bila neko, bila sam dobro ime, ali cecer kod ceco, kako, gde ćete sad? Da se vraćaš, ideš kući da spavaš ili šta ćeš, to 4-5 ujutru. Mi radimo ceo dan i noć, ti si na vašaru. Možda se ceci ovo neće sada svideti, ali pričam taj život iz tog vremena. Pa ne, kaže, ja ću sad još malo da se odmorim, pa idem u školu. Znači, ide u Beograd. Eto, to je tako, ceco, znam. Šta je zamerite? Ceci? Da. Zamerim što mi se dosta vremena nije javljala. Kad, u kom periodu, sada ili? Pa posle Arkanove smrti. Čuli smo se 2-3 puta i to je zameri. Dobro. Ok, pokušat ćemo da ispravimo to. Pa dobro. Skoro smo se prošle godine čestitali smo jedna drugoj novu godinu i ona je bila tako srdačna i tako... Znaš, kad ti nekoga znaš kao dete, devojčicu jedno, ali dobro, odveo je život i znam sve šta je... Kako je izgledalo to druženje sa Željkom? Kako je to bilo u tom vremenu? Pa sa Željkom, iskreno da vam kažem... Je bilo uvek zabavno? Jako zabavno, on je mene baš voleo i cenio me. Cenio je taj moj rad. Cenio moj rad i tu moju duhovitost, tu moju energiju. Znači, kad je Željko... Pozvao me na jednu svadbu, to je bilo u Erdutu, znači išli smo Bosanac, Nada Obrić, koliko nas je sve bilo muzičara, na jednu svadbu išli smo u Erdut. I onda ja sam malo tako bila, posle smo se mi počeli mnogo da družimo, kaže on meni, Nado, ti si iz Laslova, tamo si rasla. Rekao, da, rekao, otkud vi znate? Tad smo bili na vi, ali posle smo ovamo... Prešli na ti. Prešli smo na ti. Pa kaže, vidio sam kuću gde si tamo na jednom salašu rasla, vidio sam sve tvoje plakate po zidu. I to je meni bilo onako, tako baš me prihvatio jako dobro. Kad je trebala da... Spela na svadbi, na tome? Svadba, da, to je bilo ludilo na svadbi, da ne pričamo, svi znaju o svadbi. Onda je Obilić slavio, kaže, Nado, prvo tebe zovem. Za Obilić, kada je njegov slavio, to je bilo Interkontinentalu, to je isto bila ludnica. Odmah posle svadbe nije prošlo mnogo vremena, tako da je to bilo predivno druženje. Predivno druženje sa Arkanom i sa Cecom. Idemo na prvi prilog iz serijala. Imamo prilike da vidimo sada kako izgleda kada Anastasija se našla u kuhinji i da vidimo šta je to spremala. Anastasiju obožavam, mislim. Ona je meni, šta da ti kažem... Mnogo je volim i nju i volim i svu decu. Sad ćemo pogledamo taj prilog, možemo zajedno da komentarišemo onda posle. Hajde. Ali molila se teleportuješ u Sevilju da mi napriješ poločinke i da kažem da sam to ja uradila? Pa ti preporuči najmanji kuvaricu. Znam sve da pravi. Ne znam, domaće poločinke niko pravi. Svarno? Svi znaju one debele, ova. Pa što ne naučiš kuvaricu sada kad se budeš vatila? No, čuješ da ti pričam? Šta? Ja da je naučim. Da. Ja imam sebe da naučim. Pa evo, sad si naučio, sad si rekao da si naučio. Ja ću to, to treba iz ljubavi, razumeš? Da. Nije to isto fora kad ti zaposleni napravi, kad ti napraviš nekom iz ljubavi. To sutra kad te muž pita, razumeš, ti kažeš ja ću ljubavi. Šta radite? Evo i... E! Da probaš kako ti je ćerka napravila palačinke. E, ajde. Ako se otrujem? Šta će Natija bez mene? Strašno, strašno, koliko svi malo poverenja u mene imate. Ovo su tvoje palačinke. Jesu, da. A pojeli smo ono što su najlepše. Usput za malo... Ali bitan je ukus, nije bitan oblik. Pazi da se ne izmažeš, tetka. Samo fališ da se izmažeš. A što ne namažeš? Ne, ti voliš prazne. Prazne, da. Za malo da ne zigne u vazduhu. Što si lepa, da ideš. Odlična si. Stvarno? Da. Hvala. Za početnicu, fantastično. Da. Svaka čast meni. Pa zato što Nemanja voli palačinke, pa sam tela naučila. A zahvaljujući Nemanji, mi smo počestvovani. Da. Da budemo degustatori, jel da? Tako je. Zapalimo. Hvala, Nemanja! Hvala! Pa ako ne valja... Od uvek je čučala domaćica u njoj. Kako? Da li znaš kako? Tetka, ona ne drži ovako, tetka, ukrivo. Ona ne drži da je uvijek sve opipala nešto ovako. Mišla da se uradi posao, nekako ja držim patulu. Nebitno je da u njoj čuči talenat. Mislim da je malo živa.
E, reci Heleni, ovo je ona pravila. Što ti je ispala? A, sad je Helena kriva, jel? Što dim na njenim palačinkama. Uči, uči svoju sestru. Uleži u sestru. E, aj zdravo, kasnije. Vidimo se. Ajde. Goodbye. Potrudite se, meni zapalite priču. Zabavno. Pa to vam je bila prilog. Tako bi ga lijepo komentarisali. Pa super, zna, Ceca prvo potiče iz porodice, tako za palačinke da je uopšte iz jedne domaće... Domaćinske kuće. Da, iz domaćinske porodice, domaćinske kuće, tako da ništa im nije strano ni za ove palačinke, ni Anastasije, ni Ceci, stvarno. Da vas pitam, jednu stvar, izjavili ste da ne robujete brendovima i da nemate problem da kupujete ga robu i kod Kineza ili bilo gde, ali to zaista tako ili je to neko... Tako je. Uopšte ne rabujem, Bože, sačuvaj, ne. Ja, treba da izneseš, znate šta, trebaš i... Meni stvarno što god, takav sam tip, ja što god stavim, kako god. Tako imam lice, zahvalno lice. Zahvalno lice, znači što god stavim na sebe, to meni dobro stoje. Dobro mi stoje sve naočare. Dobro mi stoje razne kape. Ja imam toliko kačkete i karamele. Karamelu ovoga puta pozdravljam. Karamela, kad je trebao da pobaca sve svoje one kačkete i sve, ja sam otišla i pokupila. To su bile pune dve torbe. I sad večera, sido sam došla, ne znam, da li dizelova neka, ja sam danima rekao, Bože, ne daj Bože da umrem, pa deca neće moći da izvuku te moje stvari da pobacaju. Ja ljudi čuvam sve stvari, eto kad je meni Karamela dao pre 30-40 godina. Znači, te kačkete strašne. I znači sad taj sinička se kao Sara Kej. Ja imam, da vam ne kažem koliko imam godina. Ja sam si stavila taj moj kačket, prevrnula ga gore. Da li nije dizel, Boga mi, ne mogu se sad... Čekaj, vi živite u magazinu zapravo, koliko imate stvari onda, ili ne? Ne da su u magazini. Ljudi, ja ne bacam ništa. E, otvorno ste pričali da ste čak išli neke estetske intervencije. Šta ste radili? Šta je to bilo po medijima se pisalo isto? Pa nešto malo. Evo Uroš je stalno sa mnom. Ja delujem naduvena. Ne. Ne volim da budem ništa. Uroš je to neki laseri sada koji... Podmlađuju. Pa malo podmlađuju. Ja ne vidim baš nešto. Jel vidite vi da li... Dobro, trebalo bi malo ovako. Onda bi to bilo lepše. Apsolutno. Uskoro punite 70. rođendan. Da. Šta mi nedostaje? Šta mi nedostajalo tokom svih ovih godina? Šta je meni nedostajalo? Da, da, da. Šta mi nedostajalo? Mogli kažete? Pa ja nisam imala vremena da ošte razmišljam šta mi nedostaje. Ja sam stalno u pokretu, ozbiljno vam kažem. Dobro. Sa porodicom sam stalno, pomažem porodici, kuvam, snaju predivno, imam unučad, sina, tako da ja sam mnogo, mnogo sebe dajem, mnogo. Kažu da je Marija vaš klon, otprilike, vaša unuka Marija da je vaš klon. Da li verujete da je Marija? Da. Marija sad kad, evo, bio Uroš. Uroš, kad bi došao, sad zove me Marija, kod mene lepotica, ko šta sad hoće, a ja se na brzinu šminkam. Ovi dole u podrumu seku ta drva. Ludilo, rekao, Marija, ljubavi, šta sad? Da li možeš da mi napraviš sutljaž, da mi donese sutra? Sutljaž, ja, znaš kako pravim sve to? Rekao, sutra će bajka doneti 100 kila sutljaža da se cela zgrada sruči. Ja stvarno im sve kuvam i volim da im sve pomognem da oni ništa ne osete. Da ne osete ni teškoće, ničega. Ja neću da pojedem, oni moraju sve da imaju. Sve. Evo, Uroš je tu. Uroš Markov je tu, moj veliki. Da nije bilo Uroša, ne bi došla sigurno. Nema šanse, iskreno da vam kažem. Dobro, ne bi hvala došla. Mu na tome. Od televizija bežim kao đavo od krsta. Ne mogu više, smorena sam. Evo sad ja idem recimo na Taru, 14. imam veliki koncert, imam veliki humanitarni koncert, mnogo mojih kolega u Bajnoj Bašti. Zbog jednog dečka, on je već operisan je u Turskoj, e sad sve, cijela Bajna Bašta, ceo taj okrug je pomogao stvarno za toga dečka. On je već operisan u Turskoj, e sad kako će njegov 20 godina je dečko, tumor... na mozgu, a i... Kako će ga organizam reagovati sada malo da se oporavi? Kako će reagovati, da. Profesorka, ministarka Grujičićka isto rekla da daj Bože sve da to prođe, a na vrlo nezgodnom je mesto taj tumor, tako da je veliki koncert u Bajnoj Bašti 14. u hali sportova. Tako da odlazim tamo, onda pevam... A čisto vam pitan, kada je on vaš sin imao nezgodu na skijenju, tu ste se jako uplašili, to je bio jako veliki problem. Jako je to bio, dobro da si me to pitao, ja tebe ošte ne...
persiram, opet ti kažem, ti mene persiraš. Ne volim kad me ljudi persiraju uopšte. Neću. Ali dobro. I slušaj, ovako, to je bio, ne želim da se setim ni te godine, ne želim ničega da se setim. Iskreno vam kažem, otišao je kod devojke, to je moja sada snaja, na Pale, i oni su otišli, moj sin je otišao na Jahorinu, tad je bio i u Francuskoj, i na Koponiku, i u Bugarskoj, svugde. Ja ga pitam, toliko sam dila nad njim, kao da sam nešto predosetila, uopšte kroz život. Mnogo sam brinula o njemu, mnogo, mnogo. Ja sam kad čujem njegov glas, rekao super. Živ je. Nisam volao nikako skijanje. I sad kad vidim da oni jure, da moju Mariju i mog unuku i Marka unuka, da oni to toliko forsiraju da on skija. Čemu to sada? Ja sam protiv skijanja, protiv motora. Ja sam protiv svega. Pa vidite vi Schumacher koji je tada prošao ceo svet u trkama. Mislim, šta je sve čovek doživeo da je sad jedna biljka? Znači, nemoj izazivati sudbinu. Uvijek sam bila, nemoj izazivati sudbinu. Ja kad čujem neko motore da vozi, i to skijanje, to je za mene ekstremni, užasni, ludi sportovi da se ježimo svega. A što snima deca na skijanju? Devojka iz Bora, koja se nikad nije javila, ona je podletela pod njega. To je već bilo 4-5 sati, to je već magla. On je krenuo sa bratom od moje snaje, Markom Kusmukom, velikim slikarem, umetnikom. Oni su krenuli kući. Na izlasku i moj sin kaže, to je kad ti đavo ne da mira. I on kaže, idem da probam ovu novu neku stazu. A ono u to vreme, Jahorina je divlja planina bila. Tad je bilo dvoje, mislim, troje mrtvih u tom periodu kad je moj sin to preživeo. I moj sin se vrati, njega nema dugo. Dugo ga nije bilo, znači on je samo imao sreću da je imao od gorske službe, imao je telefon tu i kad je, kaže, stavio, nije meni nikad nama pričao, meni i Zlatku, suprugu, on je nama jedinac, on kad je samo pao i vidio samo krv i vrelo sve u njemu, sve, i kad je izvadio taj telefon i on je vidio te sve krv, da je to sve, on je jedva njih pozvao, dobro je dobio, da je nije dobio. To bi bio kraj. Samo da vam brzo ispričam, malo sam se zahvala doktoru Ždralu, koji mu spasio život. On je stigao, znači, gorska služba ga šalje sa kombijem iz 84. godine sa njegovim drugom, koji je sada pop na Palama, i sa jednim, samo su rekli, vozač Brka, koji samo vikali mu, nemoj Mikice da zaspiš. Oni su ga drmali, on je... A posle sretnem na Vašaru jednu pevačicu, koleginicu, jao, Nado, kaže, ja sam za tvoga sina. Iznela čaršaf koja je strpala njemu u ranu, to je bilo sve od krvi. I šalju, nije bilo ni helikoptera, nije bilo ničega. I šalju, ja istinu priču pričam sada, i šalju ga u Kasindol, dole, da je samo bila neka preprega u sekundi, zato što meni doktor Ždrale, ovoga puta ga puno pozdravljam, mnogo mu dugujem tom čoveku, ja ne mogu da stignem, mislim, prokleta sam, ne mogu da stignem. On je njemu, samo kaže, krenuo sam kući, druga smena, dolaze momci. I samo sam vidio, dovoze dečka 84. godište, koji ja imam sinove, blizance, i dovoze ga u krvi. Šta će, dole krvi nema. On je brzo, niko znao da je to moje dete, nije bitno da li je moje dete, da li je tvoje, da li je bilo čije. On je bio sav u krvi, kaže, srce mu je radilo na prazno. Na prazno, on je već bio gotov. Brzo krv tu i on mu je spasio. Recimo, njemu je presečen maltene išijadikus. Totalno nosi dete ortozu. Tada ja počinjem, a ja ga čekam na Tari, suprug i ja ga čekamo na Tari. Ja ga zovem u 3 sata, kaže, sad ćemo da krenemo. Idu u kući na Pale, on je kod devojka, otišao sadašnje supruge Gorane. Svi su bili na moru, prijatelji, kusmuci koji su stvarno od moje snaje roditelji. Oni kad su čuli katastrofa. Kurta, svi su znali gore, Kafano koji drži, svi su znali, zato što su neki lekari iz Užica, svi su znali da moje dete...
Ako prenoći da je mrtav, ako ne prenoći, haos, bore se za život. Samo suprug i ja nismo znali. I mi tada, ja zovem, pita mene suprug, gledali smo slagalicu, izvinja, sve pričam. I suprug pita šta se dešava, izazvala Mikicu, pa ono rekao u 3 sata. Pa zovi ga. I ja čekaj dok prođe slagalica, gledamo slagalicu, tara, noć, već gotovo. I zove nas brat od moje snaje, s kojim je bio, i kaže, sa mog sina telefona. Moj suprug se javlja, kaže, Marko, otkud ti, gde Mikica? Pa kaže, malo se povredio u bolnici. Kako povredio? Pozivamo bolnicu, ne mogu Mikicu da daju mog sina, ne, to postaje haos. Ja počinjem da pozivam Beograd, neko da mi izađe u susret, niko mi ne izašu u susret, niko. Dozivam Mariju Šerifović, Marija počinje sa Ivicom Dačićem. Nemaju takav helikopter, ne morate ovo pisati. Sve je haos, pozivam, dolazimo do Milice i Željka Mitrovića. Ne, oni su negde u inostranstvu, na Rim, tam, ne znam, ne. Ja sam mogla da izgubim sina, a doktor Žrale ga spasio, ne. Marija... Je poslala helikopter ili nije pomogla kog helikoptera? Ne, nikad, ne. Nikakav helikopter, ne. Nećemo o tome ništa. Niko nije došao, doktor Žrale je to sve rekao, da ne znam ko stigne, dete ne može da ide, niko nije stigao nikad, to su samo bile priče. Dobro, na kraju je sad on dobro, sve je okej, ali tako? Živ je. Imam 2 unučadi i to je, mislim, hvala ti Bože što je dete preživjelo. Nado, ja ću vas pitati za neke javne ličnosti, vaše kolege, i mi mora da kažete koja vam asocijacija na njih. Ne, znate što, zato što svi mene pitaju za nekoga, a niko, vi nikog njih ne pitate za mene. Pitaću ih. I to sam ja užasno besna i ja sam dosta rekla, neću da pričam ništa ni za koga. Ne, želite nikome dajete marketing. Ne želite nikome da dajete marketing. Pa ja sam dosta mnogo ni prozivala, sve mene nikad niko nisu. Ne mislim prozivate, ne. Samo šta vam je prva asocijacija? Moš. Zdravko Čolić. Pa Zdravko Čolić znači, malo je stariji od mene, ne mnogo. Znači, svi, to je... Znači, kad pomeneš Zdravka Čolića, setiš se Jugoslavije. I lepi vremena, i Titovih štafeta, i njegovih pesama, stvarno. Cijela Jugoslavija kad je pevala, tako da Zdravko Čolić posjeća me na to i posjeća me na... Lepa Brena? Lepa Brena, pa isto tako nešto. Ja sam jedina izjavila tad u to vreme, Bože, kad se Lepa Brena pojavila, da će ona za mene da će da bude predsjednica Jugoslavije. Iskreno vam kaže, to je takva popularnost bila. To su ljudi koji su rođeni... Nisu se mnogo namučili u životu. Iskreno vam kažem, sve im je dato ovako, možda će me pogrešno mnogi ljudi da shvate, ali sve im je to, nisu se mnogo mučili kroz život. Moja generacija, mi smo mnogo trebali da radimo, nisi mogao da dođeš ti da brzo snimiš ploču. Ne, ti si znači, ti si tavorio 5-10 godina da bi snimio ploču i da bi postao to što jeste. Mogli biće se raditi, da se ulaže? Mnogo, mnogo sam morala da radi, mnogo kakvi. Dobro. Saša Popović? Saša Popović, pa dobro, Sale se, njega bi svrstala da je to, on je kompjuter. On je... Mozak. Čovek koji, on je najbolji od svih nas, na celoj estradi. A ste pomirili sa njim zbog onog u emisiji što je bilo? Nisam se nikad, ne, nisam se nikad, ja sa Sašom nikad se nisam posvađala. Ne. Dobro. Ono što je bilo, ono, oko... Što ste izlazili kad je bio Marinko u emisiji? Pa ne, nisam se nikad sa Sašom svađala, ne. Nikad ja njega jako cenim i to je po meni, on je po meni robot. On je po meni robot koji, kao da je vanzemaljac čoveče, on je napravio od ničega sve. To treba da se opasno ceni. Što niko nije? Što se nisu skupili svi pevači pa da napravimo sve to? Niko. Znači, čovek je robot. On je rođen takav i, mislim, ja ga mnogo cenim i pozdravljam ovo i njega i njegovu porodicu. On je, što niko ne stradi, nije uradio, to je uradio Saša Popović. Aleksandra Prijević? Pa Prijović, ona je devojčica, dete koja je ušla sad u tu porodicu predivno, mislim, o pevanju nećemo da pričamo, imala veliku sreću sad, što je, da nije možda
Brenina snaja, možda to sa pogrešno pričam. Brena je tu koja je moćna i uopšte tu. I Brena i Boba i uopšte... Pa i drugi su bile sve to imaš. Evo tu je Aleksandru, recimo Mladenović isto. Prijovićka je imala tu... To su ljudi sa srećom. Ja bih to tako rekla. Ljudi koji su sa harizmom i sa srećom i rođeni su i to je to. Nema. Tu je Brena koja je, da kažem... drži sve to u svojim rukama i ne možeš da sad... Kako sad Brenina snaja da ne bude to što jeste Prijovićka stvar? Dobro, ali ima ona odlična kvaliteta. Super ja, peva. Ne, ne, ja pričam, ne, kvaliteti su strava. Mislim... Zorica Brunslik? Pa kako mislim sad pričam? Ja Zoricu mnogo volim. Dobro. To si, mnogo volim. Zoricu i uopšte njenu porodicu, ali Zoricu baš. Seka Aleksić? Seku... uspela je. Uspela je. Dobra je uspela. Dobra je uspela je. E, sad, vi ste rekli šta mislite o drugim ljudima, ali da čujemo šta građani Srbije misle o vama. Idemo na anketu. Sa ulice, pravo ulice, pitali smo građane Srbije šta misle o Nadi Topčagić i da čujemo njihove odgovore. Pa nemam pojma, ja sam neko rokersko fazono, ali ono je ono cool u svojoj toj branši. Pozdravite ženu, mislim, poštovanje, šta da kažem. Možda pozitivno, pre nego negativno, ali to je to. Nada Topčagić je top, znači savršena je. Njena muzika je fenomenalna, nema bolje. Kraljica, kraljica, kraljica. Pravi show, ludilo. Njeni nastupi su ono vrhunski, pa ne bi je džabe zvao Ibrahimović da mu peva. Znači, kraljica. Ne slušam takvu vrstu muzike, ali čuo sam za pesmu Jutro je. Bila je na San Remu i Ibrahimović je obožao. To je to. Divna anketa. Niste namestili ništa. Ne, nismo. Pa dosta me vole ljudi, stvarno. Mene stvarno dosta vole ljudi što sam obična, jednostavna. Nikad se nisam osjećala kao zvezda. Nikad. I svetske zvezde vas vole, Ibrahimović. Ne, ovako, to nikad niko neće doživjeti što sam ja doživjela. Na San Remu da izađe Nada Topčagić. I Jutro je. Bez guranja, bez ičega u životu. To vam pričam, ja se borim sama. Sama se borim kroz ceo svoj život. I Jutro je. To znači nikad. Tu analima će biti zapisano. Znači, Nada Topčagić, San Remo i Zlatan Ibrahimović. To niko nije uspeo. To znači zapisano. Niko sa ovih prostora. I to znači nosim titulu. Bar mi je to Bog podario. Kako je druženje s Ibrahimovićem? To me zanima. Bilo je predivno. Bio Uroš sa mnom. Bilo je predivno druženje i tek spremamo jedan veliki događaj i spektakl. To tek samo danas da prođemo samo do septembra, do oktobra, da prođe 23. godina. E, onda ćemo da... To će biti spektakularno. Pripremam nešto baš da će to... To mora da bude... kruna cele moje karijere. Ovo što je Ibrahimović uradio, što je mene pozvao, što je pesma Jutro je prošla, to niko, ja vam kažem, svi se guraju tamo vamo, svi idu tamo vamo, ali mene kao da je Bog pogledao Nadice, tvoje Jutro je, ti si na San Remu, pevala se pesma u celom svetu. Znači, po celom svetu. I ja sam kraljica svega toga. Znači, ja sam Nadica sa paprikama, sa turšijama, sa ajvarima, sa kuvanjima, sa svim tim, ali Bog je rekao, znači, ti, evo, to mi je Bog podario. Idete na San Remo, to hoćemo. San Remo, da. Da je zapisano, znači, San Remo tri dana izlazi Ibrahimović, pokojni, bio mi Siniša Mihajlović sa njim. Jako mi je žao za Mihajlovića. Odrasli smo, rasli smo pod istim bar suncem, on je iz Borovo selo, a ja sam Laslovo Koroć, nedaleko smo tu. Znači, udisali smo isti vazduh neko vreme i isto nas je sunce grejalo. Kako vi gledate na novi muzički pravac, ovo novo omladinu što peva i što izvodi? Kako vi gledate na to? Jel služate nešto od njih, da kažemo, Vojaž, Breskvica, cijela ta plejada? Mislim da vam kažem, meni to jako sve dopada. Stvarno? I to, da, sve mi se to dopada.
Razumete sve što ja pevaju? Ja najmanje slušam narodnu muziku, iskreno vam kažem. Evo, neka vam kaže isto Uroš. Uroše, šta slušamo stalno, Zlatko, ja u autu, bilo gde? Znaš o čemu se radi? Zato što me tu narodna muzika, ja sam stvarno... Nema boljeg za Save Dalinke, stvarno, nema boljega, mnogo dobro pevam. Znači, ja to kažem za sebe i ne znam, kad mi kažu mnogi... A šta slušate ove... Kad mi kaže i Sofronijević, ti kako pevaš Čudna jada od Mostara grada, tvoja boja glasa, redko ko ima takvu, i Vlada Panović, kad ti takvi ljudi kažu, stvarno pevam svu vrstu muzike. Ali volim zabavno, volim svu muziku novu. Znači, nećete čuti kod mene, zato što je mnogo tužna. I onda sam ja jako tužna, emotivna i narodna muzika me mnogo rastuži i baca me u neko vreme, nepovratno vreme, tako da ja... Ne dopada vam se to? Ne da mi se ne dopada, rastuži me, rastuži me. Ali koju pesmu sad slušate u autu? Koju ste rekli da slušate vi Zlatko pesmu? Slušamo, da ti sad ne kažem, mi slušamo Studio B. Oni imaju evergreen muziku, zabavnu muziku, svu zabavnu muziku. Samo nemoj narodna muzika. Nemoj narodna, ja ti kažem, ne da ne volim. Zato što me rastuži ta pesma, rastuže me te pesme. Pogotovo makedonske, nema šanse. Dobro, jeste pomirili se RTS-om možda ili još niste? Jes. Sve je sve okej? Da, dobila sam na Novu godinu, sve, da. Ne, ne, sve to okej. Oni su me prvi pozvali, ovoga puta pozdravljam Oliveru Kovačević, koja mi je prva javila za San Remo. Ja svaki godin gledam San Remo. To veće sam izašla sa mojim bađom da prošetam, mom bađić je sad moj, to je moj pas, moj kućni ljubimac, da kažem kako da bih sad nikad ga ne mogu da prežalim. Evo, znaju svi moji prijatelji, približava se 6 meseci. Rastanak od njega, od mog kućnjeg ljubimca, ja, kaže, moj suprug jebote, kaže da si, pa ja da sam umro, ne bi toliko ti mene pominjala, iskreno vam kažem. Uvijek mogu da zaplačem, kada je moj bađa u pitanju 15 godine sa mnom bio. Ja kažem Zlatku, deca su kući, znači svako ima, svako živi svojim životom, Gorana, Snaja, unuci. Rekao, Zlatko, nas nema ko da dočeka. On je takav bio, sa nama je svugde. Ja sam njega ljudi vukla, ljudi kažu u meni, da li ti ne vidiš da on je istruleo, da on je mrtav, ti ga vučeš. Ja žurim na neka snimanja, rekao, ali nikad nije hteo da, nikad nije pokazao prema, da ja vidim da je on bolestan. Ja ostavim u komšiluku kod Olivera. Dobro, u prizemlju? U prizemlju, viš kako sve znaš. Kod Olivera sad oni čuvaju od komšinice dete koja je tek se porodila, a ona izvede bađu. Izvodi bađu i bađa neće u stepenice. Ja sam na drugom spratu gore. Kako rekao, kako neće? On sa mnom. Oni ga nose gore. Oni ga svi nose da ga uvedu. A sa mnom ne. On ide sav ponosan i sam nikad nije pokazao. On truo. On je mučenik, truo. On je bolovo. Kad bi znala da ću sresti bađu gore, ja bi umrla. Iskreno ti kažem. Mnogo mi žao. Mnogo. Njegova slika stoji ovako na krevetu i još se nije krevet njegov. Ne, ne, tražim dlake, tražim gde šta. Idem po ulici gde je kakio da vidim njegov izmet, da li ima negde. Zadnji dan kad sam ga odvela, samo taj rastanak je s njim bio te... Nisam taj rastanak, to je bilo mi sramota od njih studenta, da sad ja učem, ja ga držim, reko bajka tvoja tu. To mi je najjače sa obađe. Bajka tvoja tu, ja ga držim, tako ja mu stavljam tu brnjicu, kao da je teo da se reši ti svi bolova, ja mu tu, ja ga držim. Ima oni 12 zapovesti, nemoj me ostaviti na kraju. A ja ga držim, ja bi sad ječala, sramota me, sramota. Trebao je Uroš doći, kada sam znao da ćeš da uspavaš ga, ja bi došla i Nataša moja, koja ga stalno izvodila, a nisu me shvatili ozbiljno. Ne vredi, on je više gotov bio, gotov. Pita mene Čalić, veterinar, imaš koga, suprug je tu. Ja kažem, stano Zlatku, nismo se dovoljno s njim oprostili. Kaže, Zlatku, ja kad sam došao, ti tamo potpisuješ kao za čoveka da ga trebaš uspavati. On me kaže, ovako pogledao, ja sam pobegao. I sad, najgore, ja bi sad tu ječala s njim, nad njim. Bilo me sramota od studenta. Ja sam ga poljubila u oko i izašla, rekao, jebote. Ja se s njim nisam oprostila kako treba. Duša i srce me boli za mojim psom. On je bio za mojim kućnim ljubimcem, moj baki. Nada, ja bih vas mnogo toga pitao, ali nemam vremena. A toliko imamo vremena. Toliko imamo malo vremena. Jako malo vremena, da. Ja ću vas pozvati još jednom, pa ćemo pričati mnogo duše, važi?
kako da ne. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Hvala na pozivu i eto, pozdravite Cecu. Da li sam dovoljno o Ceci rekla? Sve ste rekao treba. Ceca se mnogo mučila, samo to da kažem. Nije preko noći postala. Nije preko noći postala ovo što jeste i ona to zaslužuje. Ona je stvarno naša najbolja, ona je kraljica. Ne biti žaba to narod tolike godine. Ja sam vam rekla. Znači, tolike godine te neko drži, da te ovako ne. Znači, kraljica i ona je njena deca i njena porodica. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam, dragi gledalci. Vidimo se za 7 dana. Do tada, laku noć i doviđenja.